jer radi se samo o ovoj stvari. Radi se samo o ovoj stvari. A sad me zapamti dobro. Što ti, šta god da se novo desi, dolaziš. Mensure, da znaš samo ovako. Šta god da se desi, kogod da se desi. Da. Ali šta, je li ovo novo nešto? Radi se samo o tome što ti uvijek trčiš kod mene da mi kažeš, a razumiješ? Kad nije vezano za nemoj. Nemoj. Kad nije vezano za naš odnos. Joj, generalno ti pričam za bilo što. Ja znam. U tom trenutku je bilo priča ne za samo mene, ne za samo 10. Nije bitno. Bilo je vezano za nas. Ali nije bitno. Tri rečenice. Princip. Nema. Razumem. Šta, ne razumiješ? Ja to namjerno pričutala u smislu. Ej, alo. Ne shvataš. Ej, alo. Stani. Mene neću tako. Kako se zove to? Šta pričaš? Znaš ko se tako zove. Šta pričaš? Znaš ko se tako zove. Alo. Nemoj mi ti te fore. Nemoj mi ti te fore. Nemoj. Slušaj, jeste fina djevojčica, mirna. Primjer ovo, jesam ti... Pitam jesam li ti rekao ja, treba da budeš primjer djevojčicama na polju. Jesam li ti to rekao? Treba da budeš primjer djevojčicama na polju i djevojkama na polju. Da budeš dobra, da budeš normalna, da se ugledaju na tebe. Jesam li ti to rekao u početku? Yes. Dok si ti meni pričala da hoćeš kafanu da otvoriš. Da budeš da držiš kafanu sa 17 godina, da djevojka bude vlasnik kafane. A da drugi sve to radi. Kafanu da otvoriš. Znaš ti u kom ti smjeru razmišljaš? Ne kafana, nego restoran. To su ti dve razlike. Ti restoran da otvoriš. Da. Ali opet nije ni to bitno. Opet nisam to uradila. A rekla si mi. Uradićeš. Alo, najgore što mene nepravda boli. Mene nepravda boli i bole me tuđe gluposti. Ja ne mogu da vjerujem da postoje takvi ljudi. To je loše. Djeca stradaju zbog toga. Loša sam. Razumiješ me? Jer drugi ne razmišljaju ljudi o njima. Razumijem, jer ja sam te ovdje, ja sam ti titrao muda, kao pičkica 3 mjeseca bio da bi meni neko došao sutra i dan da mi kaže, ti kaže, sinoć mi kaže, psuješ, sad mi dođeš ovdje. Pa čekaj, šta si ti radila meni? Pišala si na mene. Pišala si po meni. A ona se fata za to što sam rekao, bijeboti, pa si mater. Zato što vidio koliko si me branio, sad odjednom papu. Sad odjednom? Šta? Koja druga djevojka? Sam ne ja s tom djevojkom u vezi? Pa dovoljno je da vidi moja reakcija. Čekaj, na tvoje slušaj me, ja kad bi pričao neke situacije, koje si ti radila i kome si se i kako? Nikom nikako jer me bole okurati sve. I dan danas je tako. I veruj mi da nisi u nekim situacijama zaslužio ni da ti prećutim i da se ponašam ovako prema tebi. Vjeruj mi da ti se kunem u sve da nije tako. Vjeruj mi da ti se kunem u sve da si drugačije. Vjeruj mi da ti se kunem u sve da si drugačije. Da je drugačije bilo. A da sam ja, pa zašto sam ja bio usran po 15 dana, nisam mogao da dođem sebi. Zašto? Zašto sam ja u pub zaplakao, pričao, ne znam hoću li moći da se borim, neću moći da se izborim. Zašto? Zašto mi nije bilo dobro? Zato što sam ja, ali sam mudro prećutao te stvari. Mudro čutao. I nisam pričao nikom ništa. Dok si ti sa mnom u vezi bila. Razumiješ? To je poenta. A ja s tobom nisam u vezi. Nisam bio u vezi s tobom kad sam bio tu sa tom malom se upoznavao šta god. Nisam bio s tobom. Dok opet nisam ti od tebe da se maknem i da te pustim 100% da te ostavim. Nego sam rekao i njoj sam rekao ja ću imati poseban odnos s Milicom. Ja odnos s Milicom nikad neću nešto prekinuti da ću se omaniti, da se to okaliti nje. Jako mogu da ja griješim što te ne pustim da pokažeš svoje lice? Koje lice, Mensure, bre, šta je sam? O tome se radi. Šta ti liči? Kako očekuš lice da imam? Pa nego, da očekuš da dobro, možda je to ovo tvoje lice, pa da te pustim samo da pokažeš svoje lice do kraja. Pa razumije? Pusti me. Ja. Šta svi ovi ljudi očekujete? Kako je moja lice? Koje? Šta svi ovi ljudi? Da idete svima, to očekuješ? Ne očekujem to ja. Ja to neću. Ko je to rekao? Pa ti očekuješ da je moja lice tako. Ja to ne očekujem, ali ti to, druže, ti si, očekujem brate, ne slušaj. Ne kako, žena Božja, si to zvolila neke stvari sebi jebe u majku. Piču. Kako te nije sramota? Dobro, ovaj razgovor više majke mi nema... Ne znam, gdje vodi ovaj razgovor? Pa ne vodi niđe, nego ti govorim da nema... Ne možeš da mi prećutiš dobro, neke stvari. Radi se, nije bitno ko je šta i kako rekao. Radi se o tome što ti meni ne preneseš, idiote dobro. Mali. Poslije će za stolom da dođe kao što si rekla za majku. Dobro. Razumiješ li me? Nemoj da me petljaš, pa onda da dođeš, vrištiš, zato što si ufaćena u laž. Nije laž, bre, šta? Laž bi bila da sam ti rekla drugačije, da sam ti sve
pričala drugačije, to je laž. Čekaj, ti vriskom misliš da ufataš, ti fataš na patetiku ne, ljude. Me, me ti ne mene, pa ne nego ja te pitam te jednu stvar. Aj odgovori mi sad. Jer normalno da se djevojka polugola u tange preslači u garderober bez bade mantila da se skida u tange sa 17 godina i ide uživo prenos. A i da ne ide, ide tu. Ima ljudi koji tu gledaju, na primjer. Možda ima neko stariji od tebe ko ne želiš da te vidi, razumiješ kako svi što se ustručavamo. Pitam te, je li to moguće? Da nemaš to na umu? Je li moguće? Evo, da ne bude da nosiš kratko ovo ono, je li to moguće? Jesam te ja ufatio u garderober. Pitam te, jesam te. Ajde, more, te seratorske priče tvoje, nemoj da jedeš govna mnogo. Ti je fore tvoje, nemoj da imaš komunikaciju, nemoj ovo, nemoj ono. Te seratorske fore. Pitam te, pitam te. Evo. Ne, nije normalno da najgoro sam. Jo, evo je. Odmah idemo na priču. Odmah na priču, najgora sam. Nema priču, pa najgoro sam ti je predstavljeno. Vidi, jasno.